više fudbala. Da li si probao novu aplikaciju Mozart? Veliki pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u 24. izdanje podcasta iz Keca u dvojku koji Sport Klub radi u saradnji sa dragim prijateljima iz kladionice Mozart. Prošle nedelje imali smo nekih, takođe kao i nedelju dana ranije, znači 66-7% pogođenih parova. Neko je napisao u komentarima da je to malo i da nije dovoljno, ali evo ja imam samo jednu stvar da poručim, da možemo da pogodimo 95% parova, zaista ne bismo sedeli ovde, sedeli bismo negde na nekim Sejšelima, Janča, i uživali, ali pošto nije tako, mi se zaista trudimo da izvučemo i one veće kvote i sve ostalo, eto, to je jedini razlog zbog koga, mislim, da gađamo 1.15 i 1.12, verovatno bi imali 90-95% pogođenih parova, ali ne gađamo to, jer to je zaista glupo i besmisleno u podcastu posvećenom kladionici gađati takve kvote. A i one pritom nekada ne dođu, što smo se uverili pre par dana i u Ligi šampiona, Real nije dobio klub Briž, Napoli nije uspeo da savlada ekipu Genka koja je primila 6 golova od Salzburga dve nedelje ranije, tako da ništa ne garantuju ni te manje kvote. Kada je prethodna nedelja u pitanju, ono što želimo nas dvojica da izdvojimo jeste da smo pogodili čitavu Premier ligu, da. Sve na različitim tiketima doduše, ali sve smo pogodili, dakle Leicester, Newcastle, Kets, Everton, Manchester City, dvojka, zatim Wolverhampton, Watford, Kets, pogodili smo i Bournemouth, West Ham, Gol, Gol, 3+, Everton, Manchester City, Gol, Gol, 3+, Crystal Palace, Norwich, Kets, i Janče, ti si opet pogodio X u glavu, Aston Villa, Burnley, završeno na kraju 2-2, ovo je treća nedelja za redom da si uspio da pogodiš neki X, nadam se da si i za ovu rundu i za ovaj vikend promenio ligu, da. Pa dobro, nema veze, i pre toga si menjao lige, tako da to se ne važi. Od ostalih stvari, ono što smo nagovestili prethodne nedelje, Dinamo Zagreb, Lokomotiva Zagreb, tačnije obrnuto, došla je dvojka, došla je 4-0, dakle, lako, to smo rekli, da cijela ona priča i da je filijala i da nije filijala, sasvim je sve jedno, to je došlo rutinski, PSV je došao, Inter je došao, bilo je skeptika u vezi sa ta dva para, ali rutinski su jedni i drugi dobili, ono što smo pali na tiketu od 1000 dinara, Rapid, Hartberg, Kets, 3-3 je došlo na kraju i pali smo Charlton, Leeds, dvojku. Da, Leeds, samo ja sam imao veru u njega, ali eto, pobedili su sada West Brom, opet su u vrhu, ali ne mogu da verujem da nisu dobili Charlton, ali dobro, bože moj, dešava se, mislim. Kolege koje su igrali NFL nisu uspjele da pogodi dvojke na New England i Kansas, što su zaista, došle su dvojke na kraju, ali nisu došle u hendikepu. Nisu ubedljivo. Tako da, eto, to je nešto što nije došlo. I da pohvalimo kolegu Vesića, 4 od 5 ragbija je uspeo da pogodi, nije uspeo da pogodi onaj najveći hendikep 60, došlo je 57 prema 3. Dakle, došlo je 54 razlike, jedan esej je nedostajalo da dođe i Kec u hendikepu to, međutim, poslednjih 15 minuta Južna Afrika nije uspela da i to su jurili da napravi da postinu, još jedan esej, jurili i sve vreme su napadali, pokušavali, ali na kraju, eto, ipak nisu uspeli, tako da Vesić nije uspeo da pogodi samo taj jedan par. I ono što još treba istaći, takođe ste se čudili zašto da igramo kvotu 1.75, 1.80 na Plzen protiv Sparte iz Praga, ali Sparta je zaista toliko slabija i toliko neorganizovanija u odnosu na Slaviju i na Plzen da to nije normalno i dobio je Plzen na kraju taj derbi sa 1-0, da je bilo na kraju, pogodili smo i dvojku na Eintracht na 2.30. I tako još neke stvari. Espanjol nije dobio Valjadolid kod kuće, HSV nije dobio u gostima, a bilo je 2-2, primili su gol u 85. minutu. Imali smo Hoffenheim, Mönchengladbach, gol, gol, 3+, bilo je 0-3. Taj Hoffenheim, ja ne znam, opet pričali smo već, ali zaista neke stvari koje da, ne gol treba. Ne mogu da daju, to je neverovatno. Vesića bi ja pohvalio, odličan tiket. Setite se Australija Wales, da je rekao dvojka, to je bila izuzetno jaka dvojka, oko 2.40. Rekao je da i kvalitetom mogu da pariraju, a imajte na umu, ako baš ko voli one teorije zavere, da Australija izbegava Novi Zeland do finala porazom i da uvek im uspeva da izbegnu Novi Zeland do finala i eto, izgubili su, ko je poslušao, on je odlične stvari tu i H2 na Tongu, da neće izgubiti 30 razlike
i Škotska da će pobediti samo u više od 16. Japan da neće izgubiti ubedljivo od Republike Irske. Mislim da je Japan čak i dobio na kraju tu utakmicu. Nisam siguran, ne mogu sad da se setim iz glave, ali čini mi se da je Japan na kraju to dobio i da je napravio ogromno iznenađenje. Jeste, tako da, eto, slušajte, uvek tako goste dovodimo. I oni imaju 4 od 5, 4 od 6, ali stvarno pogode dosta stvari. Da, i Pavle Živković je imao 4 od 6, nedelju dana pre toga na hokeju, na KHL-u. Da, da. I to nisu došle dve najmanje kvote, sve veće kvote je pogodio. Da, to je i Vuk Uljarević, Predrag Jurišević, ajde sada da ih ne nabrajamo sve, svi su bili tu po 1-2 promašaja, tako da bit će uskoro i pogodka i što se tiče gostiju, sigurno. Da se bacimo na kviz pitanje, s obzirom da naredne nedelje slede kvalifikacije za evropsko prvenstvo, jedina četiri igrača u top 10 po broju nastupa za reprezentaciju koja dolazi iz Evrope i koja je prvi, ali mislim da smo o tome pričali u jednoj od prvih emisija, ali ko je prvi i četiri, samo četiri igrača su u top 10 po broju nastupa za reprezentaciju na celom svetu. Tako da eto, imamo nekih dobrih 20-25 minuta da razmislite. Trojica su onako baš poznati, ovaj četvrti, verovatno niko neće ni da se seti, niti može da se seti. Mario Frick iz Lihtenštajna. Pa dobro, nije, ne preteruj baš, sad si otišao u krajnost. Ne, čovjek je legenda. Legenda jeste, ovo igro je do 39. godine, mislim da sam radio oproštaj, ovo je Mario Frick od reprezentacije, ovo i tako da, ne podsjećaj me na to bolno iskustvo. Elem, da mi pređemo na tikete koje smo spremili za ovaj vikend, dakle, vikend pred kvalifikacije, pred dvonedeljnu pauzu, kada je u pitanju takmičenje u najjačim fudbalskim ligama u Evropi i u svetu, ali počinje Euroliga, tačnije počela Euroliga, ono što je, eto, što bih voleo ja da jednom napravimo i tikete za Eurocup, gde igraju i Partizan, i Budućnost, i CDVita Olimpija, ali to ćemo videti za neke od narednih nedelja, pa ćemo probati da napravimo i to. Da krenemo od tiketa od 1000 dinara, Janče, hoćeš ti da kreneš onda prvi? Da, ajde, otvorit ću sa Arsenalom i Bournemouthom. Stavio sam 3 plus na tiket od 1000 dinara, jer mislim je to ozbiljan zicer i što se ograničavati na fikseve. Keca na Arsenal, mislim, trebalo bi da pobede, ali to sam počeo da izbegavam, iskreno, više sa njima, ne znate na čemu ste, opet njihova odbrana, neću ni da komentarišem, mislim, ima sigurno pristalica na Arsenala među gledalcima i znam da i vama nije lako ni nama koji želimo pogodimo nešto na Arsenalu i mečima, tako da je zicer 3+, oni su igrali sa Manchesterom 1-1, nije došao 3+. Eto, ja sam pao na svom tiketu, samo taj par, na gol-gol 3+, došlo je gol-gol, ali nije došlo 3+, da. Što zaista retko ko je mogao da zamisli da na toj utakmici neće. Ali generalno Arsenal igra ofanzivno, odbrana je malo više slabiji deo tima, a Bournemouth igra ofanzivno, to je ono što je povuklo da definitivno se odigra 3+, sposobni su i gol da im daju. Znači, predlažem i gol-gol 3+. Predlažem gol-gol 3+, jer Bournemouth ima u prošlom kolu 2-2 sa West Hamom i da ne nabrajam dalje. Većina im utakmica dolazi gol-gol 3+, tako da eto, 3+ na zicaru, 1.35, sasvim korektno. Ja sam izabrao 3 para koje su sa malo većim kvotama i jedan sa baš niskom, pa hajde evo taj jedan koji je izuzetno niska kvota, Paris Saint-Germain, Anže, Kec 1.20 je u ovom trenutku, dakle kada mi pravimo ovaj podcast, zaista bilo kakvo objašnjenje nakon poraza koji su doživjeli prošli put kada su igrali kod kuće, sada to ne sme da se ponovi i sledi ta dvonedeljna pauza, ići će da daju 4, 5, 6 golova, dakle čak i Keci 3, 4 plus, bez ikakvih problema bi moralo da dođe na ovoj utakmici. Da, moj sledeći par, opet taj Championship, volim ga, iako često zna da proda, što bi se reklo, ali ovoga puta ne Leeds, već Fulham Charlton, znači opet protiv Charltona, ali na gostovanju, oni malo van svog stadiona, nisu baš sjajni, s druge strane Fulham je odličan i idem na to da oni mogu da dobiju i trebalo bi da dobiju. 4-1 koje pratio su povedili Reading sad u vanrednom kolu, do duše Reading imao igrača manje, ali čini mi se pri rezultatu 2-0 je
dobijen taj karton, ajde, ne bi, pri 1-0, evo, a posle Mitrović dao dva gola nakon tog crvenog kartona, da. U svak slučaju Mitrović prvi strelac lige i 1-45 protiv Charltona, moraju da iskoriste da se, jesu u vrhu, kasne tri boda za Smonsijem, ali moraju... Ali je duga sezona, tako da... Ali ne smeju da zostaju u startu i morali bi da pobeđuju ekipe poput Charltona na svom terenu, ukoliko žele, a verujem da žele u Premier Ligu. Moj drugi par za ovaj tiket od 1000 dinara, Valladolid Atletico Madrid, dvojka 1.70, bila je kvota slična i u Ligi šampiona protiv Lokomotive iz Moskve, došlo je na kraju, dobio je Atletico to sa 2:0, Atletico igra solidno i dalje, to nije naštimovano kako bi Cholo Simeone želeo, napred, pozadi to izgleda više nego korektno i više nego dobro, ko je gledao Madrileño prošle nedelje i 0-0 sa Realom, verovatno mu je bilo prilično dosadno gledajući tu utakmicu, yes. S obzirom da se ništa nije dešavalo, ali to je Cholo Simeone i mogu da ga vređaju i mogu da ne vole taj njegov stil igre, ali da daje rezultata, tako da svakako neće odustati od toga protiv Valladolida, verujem da mogu do laganog trijumfa i to ono 0-1 u prvih 5 minuta, 0-2 negde oko 60. 70. i to je to, Valladolid teško da može da da gol Atletiku, Valladolid nema toliko dobar napad, a na kvotu 1-70, zaista i na tiket od 1000 dinara ja ću svakako probati tokom ovog vikenda da odigram. Ja idem do Švedske, AIK, Erebro, Kec, 1.32, nema šta da objašnjam, AIK je, da kažemo, kiksnuo u prethodnom kolu, igra je 1-1 na gostovanju protiv Elfsborga i opet im je malo Jur Gordon odmakao, sada ima 6 bodova više od njih, ali eto moraju... Mlado će biti ponosan na tebe. Dobro, ja se izražavam kako... Ne, molim lepo, ja zato i kažem. Tako da, 53 imaju Jur Gordon, 59, Malme i Hammarby, 56, 53 i dalje... Praktično 4 ekipe jure titulu, AIK mora da pobedi da bi ponovo uhvatio voz, Erebro je 9 i mislim da bi AIK to trebao da pobedi, da im se osveti, imajte na umu, pobedio ih je Erebro u aprilu na svom terenu i mislim da bi sad AIK morao da uzvrati. Moj naredni par, po meni najmanje siguran par za ovaj tiket, ali verujem da jednostavno moraju da krenu da dobijaju utakmice. Valencija igra protiv Alavesa kod kuće, kvota na pobedu domaćih je 1.60. Izgubili su od Ajaxa 3-0, na 0-1 je Parejo promašio penal. Ništa ih neće, ali protiv nekoga mora da im se otvori. Alaves je tim koji igra prilično čvrsto, tvrdo, ali Valencija nekog, na nekome mora da se istrese. I Maxi Gomez, i Rodrigo, i Guedes, i svi ostali, to su sve izuzetni fudbaleri i negde moraju da krenu uzbrdo. Došlo je, znamo svi, do tih promjena u klubu i svega ostalog, ali čini mi se da je ovo pravi trenutak da dobiju pred ovu pauzu, da dobiju malo na samopouzdanju i da onda nakon pauze nastave sa dobrim igrama, pritom Alaves protivnik koji ne bi smeo da im napravi baš velike probleme na njihovoj polovini. Moj posljednji par, konačno krenula je košarka, eto, spomenuli smo Euroliga, Eurocup, krenula su i prvenstva, kreće Jaba Liga za vikend. Trst Milano dvojka 1.35, mom ličnom mišljenju veliki zicer i jako dobra kvota. Znate već da je Milano preuzeo, pa mogu reći legendan Italijan, Ettore Messina, dobra pojačanja, Ćaće Rodriguez je stigao, da ne nabrajam dalje. Izgubili su od Breše kući u prethodnom kolu, što je bilo iznenađenje, ali vidimo da Breša igra odlično. Ti si radio tako, Breša, Unix, lagani koliko... Ja mislim da su poobarali, ceo svet su poobarali, niko nije mogao da očekuje da će... Rutinski su dobili Unix kod kuće, 12 razlike, prva četvrtina i držali su maltene 10 razlike, celu utakmicu, Unix nije uspeo da spusti ispod 7 razlike, Unix... Da objasnimo onima koji možda malo manje prate, ali Mancaris je potpisao za Unix, Alex Tajus je potpisao za Unix, igraju Jamar Smith, Erik McCallum i tako dalje i tako dalje. A uz Lokomotivu prvi favorit je Evrokupa, na papiru. Sada, kako će to izgledati, ali... Tako da Breša nije naivna, dobila je Milano u prethodnom kolu, ali Milano je dobio u prvom kolu Treviso 22 razlike. E sada... Trst je u prethodnom kolu izgubio 30 razlike kući od Vareze.
I meni je to stvarno dovoljno, znajući snagu Milana, da je ovo poklon na 1.35 i jako dobra kvota. Tako da eto, požurite dok ne padne, čim se završi podcast. Odigrajte se, ta utakmica igra u subotu uveče, tako da... Petak uveče. Ili subotu. Subotu, ja sam pomešao dane. Tako da, zato što oni igraju, mi snimamo u četvrtak, oni igraju danas, čini mi se. Milano igra večeras sa Bayernom. Ja sam pomešao sa drugom utakmicom. I čak ti to i radiš, tako da. Ja radim tu utakmicu totalno, ba ne vredi, ima previše dešavanja, zato mi se pobrkalo sve u glavi, više ne znam šta radim. U svakom slučaju, odlična kvota na dvojku i ne bi smelo da izostane tu, odnosno trebalo bi da izostane bilo kako iznenađenje. I poslednji par za ovaj tiket, Bundesliga, Wolfsburg dočekuje Union Berlin, Kec je 1.60. Wolfsburg je prodao već jednom kod kuće protiv Mainza, ako se ne varam, ili tako nešto. Odigrali su jednu loših utakmica, ali oni su tim koji nema poraz u ligi. Imaju tri pobjede i tri remija, Union Berlin na gostovanju ima remi i poraz i gol razliku 1-3. Union Berlin je tim koji će gledati da bodove spasa traži u mečevima protiv ovih direktnih konkurenata u toj borbi za opstanak. Wolfsburg svakako neuporedivo kvalitetniji tim i može da dobije ovu utakmicu na kvotu 1.60, se isplati probati na Wolfsburg Keca, tako da je ukupna kvota na ovom tiketu 18.22. Sada idemo na tiket od 500 dinara i za početak moj prvi par, ajde krenut ću od derbija. Možda i najveće koji se igra ovog vikenda, Serie A, Inter Juventus, dva već sada se vidi glavna kandidata za Scudetto i jedina, ajde tu da se računa Napoli, ali definitivno na početku sezone nisu ostavili utisak ekipe koja može da parira. Inter za sada odlično gura, imaju 100% učinak, dva gola su samo primili do sada, Juventus sa druge strane, kao Juventus, igrali samo nerešeno sa Fiorentinom. Ja ovde bi predložio 0-2, znate već da su derbi teški za predviđanje, onako možda i ljude najviše vuče x kao i u svakom derbiju. Konačan rezultat, odnosno ishod, apsolutno ne smem da prognoziram, dakle, apsolutno. Sve je otvoreno. Ali 0-2 gola je 1.69, konkretno je kvota. To mi je nekako najlogičnije, znamo da Juventus u tim velikim mečima zna da odigra na rezultat. Conte opet, koliko god lepo igrao Inter na početku, zna i onda ne smeja se zaleće protiv Juventusa. Vidjet ćemo, Lukaku nije igrao protiv Barcelone. Trebalo bi da igra. Da li će igrati? Trebalo bi da igra. Dobro. Alexis je suspendovan za tu utakmicu zbog onog crvenog kartona protiv Sampdorije, tako da bi Lukaku i Lautaro Martinez trebali da igraju. Eto, moj predlog je 0-2 gola. Opet ono što pričamo, ne morate sve da poslušate, meni ovde lično deluje da neće biti to efikasno, da će biti jako tvrd meč 0-0 i eventualno ako neko da gol, ta ekipa će sigurno onda pokušati da sačuva 1-0, tako da ja vidim baš mali broj golova. Moj prvi par, Brighton, Tottenham, dvojka, 1.90 je dvojka u ovom trenutku, jeste Tottenham primio 7 golova od Bayerna, ali... Bayernu kad se otvori, to je ne do bog da igrate sa njima i jednostavno kada igraju tako, što kaže kolega Lončarević, da si igrali još 10 minuta, bilo bi 10-2. Da. Jer ne bukvalno, da stanu, bukvalno ne oni da nestaju i to je koliko god mogu, oni će vam dati golova i to je bilo ono što smo se plašili kad je bilo utakmice između Bayerna i Crvene zvezde. Ja sam to sve kažem da danas evo i na poslu neki navijači Crvene zvezde najviše komentarišu koliko smo mi dobro prošli. Dakle, od onoga da je bilo, ajde, Marin dao gol, pa šta bi bilo do toga, mi smo dobro prošli, jer dobro, sada su svi svesni... Igrala je zvezda, dobro, ne, dobro stajala, dobar tako plan je, tako igre, je. Jednostavno, ali... drugačije kada Bayern igra, zato je Bayern dao Romi 7 golova u Rimu, zato je Bayern dao 7 golova u Severnom Londonu, zato je tukao Arsenal godinama sa po 4, 5, 6. Njima prijaju takve ekipe. Jer jednostavno, ko se ne brani, ko ne igra bunkera, nema toliko dobro u odbranu, to može da se pozdravi automatski. Zato Bayern kod kuće kada igra sa Dortmundom, godinama već 3, 4, 5 godina, to se završava sa 5-0, 5-1, 6-0 i tako dalje, jer jednostavno protiv
Bajerna sa ovim sistemom jako je teško igrati ako nemate toliko dobru odbranu i ako se ne povučete nazad. Da, da. Ali kažem, što se tiče ovog para, verujem da je dvojka na Tottenham, imaju imperativ da dobiju utakmicu, uspeli su jedva da dobiju u prošlom kolu, dobili su crveni karton, one gluposti koje je napravio Serge Aurier su nestvarne i da povuče igrača kada ima žuti karton sa leđa ovako za dres, neshvatljivo, pritom si igra 32. minut utakmice i ti dobiješ crveni karton zbog toga, ali na kvotu 1.90 Brighton nema dovoljan kvalitet da odigra sa Tottenhamom, pritom Tottenham je znao i u prošlosti da nakon nekih bolnih poraza izađe jači i da čak dobije poprilično ubedljivo neke utakmice. Oni su prošle godine savladali Brighton sa 2-1 na gostovanju, kod kuće je bilo 1-0, godinu dana ranije nisu uspeli da dobiju Brighton na gostovanju, bilo je 1-1, ali verujem da ovde može Kane da izvuče manje više sve sam i da Tottenham dobije ovu utakmicu. Ajde, kad si već pominjao, evo još jedna jaka dvojka na Newcastle, Manchester United 1.85, mnogo sam se dvoumio ovde. Nisam hteo isprava da stavim, ali onda sam rekao, dobro, ovi ljudi baš nisu, nije to ta loša ekipa, a Newcastle jest. Znači, moramo da se složimo da Newcastle loš ove sezone. Pričali smo i na početku da su kandidati za ispadanje nakon odlaska Beniteza i dalje je rano za bilo kakve prognoze, ali po prikazanom oni jako loše izgledaju, izgubili su od Leicestera 5-0, teško daju golove i jednostavno moja neka logika je da je Manchester United mora pobediti takvu ekipu. Ne bih sad ni da ulazim u prognoze, Manchester mi ne delo je kao ekipa koja može da bude u 4, ali da bar pobedi Newcastle, to bi moral. I na kvotu 1.85 vredi probati i samo mi je, ovde sam čak više odigrao dvojku jer je Newcastle loš. Tipa da je Brighton, Manchester već ne bi stavio dvojku, evo, ajde da se tako izrazim, dakle, real. Već da je Brighton, ne bi stavio real. Dvojku. Sad sam hteo da kažem, ovo je dvojka, ne zato što je Manchester odličan, tako nego je. Zato što je Newcastle skandalozan. To je to, sad je Lazar sumirao zašto sam stavio, a opet je dobra kvota i to je to. Moj drugi par je Barcelona-Sevilla, jeste derbi, ali Barca je nekako uspela da okrene Inter, da dobije, trebali su da gube 3-4-0 na poluvremenu, uništio je Conte Valverde, ali Valverde je napravio na poluvremenu dobre korekcije, Messi se vratio, igraće i protiv Sevilje, ali ovde pre svega kec, zato što Sevilin, jedan od glavnih igrača u odbrani, neće igrati verovatno ni ovu utakmicu. Cariso je u pitanju, on se povredio na utakmici protiv Eibara, do momenta dok je on igrao, Eibar nije imao šansu, on je izašao, ušao je Kunde umesto njega, primili su 3 gola. Jednostavno, Sevilla sa i bez Carisa u poslednjoj liniji nije isti tim, tako da Barca ovo na 1.55 kvotu treba da dobije, ali samo zato što je kvota ovakva, zbog toga sam i stavio, verovatno će padati kako vreme bude odmicalo, ali ja verujem da je ovo kec i to ono kao kuća, što bi se reklo, ja bih ga čak igrao i u hendikepu, ali naravno u nekom sistemu za manje novca, ovaj na tiketu od 500 dinara, čist kec 1.55. Da, ja isto kod Španac ostajem, Sosjedad, Hetafe, kec, dobra kvota 1.95, a Real Sociedad igra odlično na početku sezone, peti su, izgubili su od Sevilje 3-2, bila je to dobra utakmica, ali stvarno pobedili su Atletico 2-0, pa Alaves 3-0, u Sociedadu igraju odlično, opet Hetafe je dobra ekipa, jesu izgubili od Barcelone 2-0 prošlo kolo, igrali s Valencijom 3-3, ali mislim da je Sociedad kvalitetniji i da je ovo sezona gde oni konačno malo igraju kako bi trebalo, da su neki igrači sazreli, Edegor igra fenomenalno sada, već kreću tekstovi, eto, Real ga je rano pustio i to, okej, okay, ovo je... Nisu ga oni pustili, oni dalje pod ugovorom da, sa da, njima. Da, ali da li je trebao da dobije šansu, ja baš mislim da mu je ovo leglo, znači da odigra jednu ovakvu sezonu u jakoj ligi, naravno da je nastavi u ovakvom ritmu, fenomenalan je, takođe Orazabal igra baš onako sada dobar futbal, i jednostavno mislim da je Sociedad, odnosno kvalitetnije, i za kvotu 1.95 vredi probati keca protiv Hetafa.
Moj naredni par, Hertha Fortuna Kec, 1.85 je Kec na Hertu, ko je kvalitetniji tim od Fortune i čim sam video kvotu, stavio sam na tiket bez mnogo razmišljanja i ulaženja sada u neke detalje i razloge. Jednostavno, Hertha ima jako kvalitetnu ekipu, godinama unazad dobro igraju kod kuće i mogu da dobiju Fortunu sasvim sigurno. I moj poslednji par, Schalke Kjeln, opet dakle Bundesliga. Kec, Schalke je iznenadio, eto, i konkretno Lazara, ali i mene, pošto smo se složili da je u prošlom kolu Leipzig bio Kec protiv Schalkea, međutim, odigrali su fenomenalno, dobili 3-1, pre toga su dobili Hertu, Mainz, Paderborn i u suštini Schalke u dobroj formi u ovom trenutku. Na drugoj strani, Kjeln je izgubio 4-0 od Herte, 4-0 od, dobra, ajde, Bayerna, ali su izgubili i od Dortmunda i od Mönchengladbacha. Tako da mislim da Schalke mora da kruniše ono što se kaže, da potvrdi break, ajde da iskoristim izraz iz tenisa. Moraju sada da na tu pobedu protiv Leipziga upišu još 3 boda protiv Kelna i da dočekaju pauzu u jednom jako dobrom raspoloženju. I na kraju kraja četvrti su sa 3 boda, tu idu u vrh, na bod su manje od Bayerna. I moraju da dobiju Kjeln, 1.60, odlična kvota, stvarno. I poslednji par za ovaj tiket, Lille, Nîmes, Kec, kvota je 1.60, prošle godine je bilo 5-0 za Lille, Lille je do sada dobio sve duele koje je igrao protiv Nima, oni jesu igrali Ligu šampiona, ali dobra stvar, igrali su pod kuće, jesu izgubili od Chelsea, ali to je već neka druga priča, protiv Nima na kvotu 1.60, mislim da Lille to rutinski dobija, Lille i dalje u vrhu, bez obzira na prodaju nekih od najboljih igrača, tako da ovde bez mnogo razmišljanja možete da odigrate Keca. Ukupna kvota na ovom tiketu je 85, dakle na 500 dinara, dobitak nekih 42-3 hiljade. Ove naredne tikete ćemo samo pretrčati, s obzirom da, smo ponovo napravili jedan tiket samo sa golovima za 100 dinara. Ja ću samo pročitati moje parove. Liverpool, Leicester, gol 4+. Dakle, ne gol 3+, već gol 4+. Razlog, videli ste kako je Liverpool primio 3 gola od Salzburga. Verujem da Leicester ovde daje gol, ako ne i 2, i čak možda prekida pobedničku seriju Liverpoola. Norwich, Aston Villa, gol 3+, takođe. Norwich igra taj totalni futbol, pokušavaju svakoga da napadnu. Villa ima dovoljno kvaliteta da ovde izbegne poraz na gostovanju, a da može možda čak i do sva 3 boda. Bologna, Lazio, gol 3+, takođe. Bologna igra lep futbol, Lazio ima utakmice gde se dobro brani, ali ima utakmice gde prave katastrofalne greške, tako da na ovom meču, čak i bez nekih prevelikih grešaka odbrane Lazija, Bologna može do gola. O tome da Lazio može svakome da da 2-3, to ne treba govoriti. Naravno, ne računamo ove najbolje klubove u Italiji. I Freiburg, Borussia Dortmund, gol 3+. Freiburg, iznenađenje ove sezone u Bundesligi, igraju veoma lepo. Kvota je 1.65. Na ove prethodne dve utakmice, na Lazio 1.72 i na Vilu 1.75, a 3.05 je na Liverpool, Leicester, gol 4+. Sad moji parovi, West Ham, Crystal Palace, gol 3+. Isto sam rekao prošle nedelje kada sam vidio West Ham, Bournemouth, nekako pogledaš i vidiš gol 3+, tako sada vidim opet West Ham, oni igraju jedan ofanzivan futbal, manje više. Sa druge strane, Crystal Palace dobar kao gost, već i od prošle godine važi to pravilo, 2.20 je kvota i tekako vredi probati. Eintracht Frankfurt, Werder, gol 3+, 1.57, ovde već i kvota govori dosta, jednostavno znamo da je Werder, uhvatili smo kad je prekinuo onaj niz da ne daje bar gol po utakmici. Eintrachtu su sposobni da daju gol, a opet Eintracht sa svojom supersoničnom ofanzivnom linijom, verujem da može da naravno postigne i više od jednog gola. Brandby Kopenhagen, gol 3+, 1.92, pričao sam toliko o Brandbyu da svaka njihova utakmica ide u gol 3+. Veliki derbi Kopenhagena i uprkos tome što je derbi, oni već godinama unazad maltene igraju gol 3+. I za kraj, obratite pažnju, 2.30 je Gaz Metan Medijaš, Klinkeni, Rumunska liga, jedni i drugi igraju izuzetno efikasne mečeve i za 2.30 kvotu. I generalno, obratite pažnju, Rumunsku ligu, mnogo utakmica dolazi gol 3+, a velike su kvote. Tako da vredi probati Gaz Metan. Evo, pogledajte samo posljednje utakmice, da ja sada ne nabrajam, gotovo svaka je jednima i drugima ušla u gol 3+.
Ukupna kvota na ovom tiketu je 231, ono što uvek preporučujemo na ove tikete od 100 dinara, igrajte sistem 6 od 8, uplatite možda i 150 dinara, koliko je potrebno da se odigra takav sistem. Drugi tiket od 100 dinara, Antwerpen Standard Gol Gol 3+, Bešiktaš Alanya Kets, Bešiktaš nekoga mora da dobije, zaista mora da dobije. Jako loše izgledaju. Derbi Luton Kets, Luton je mene na jednu od tiketa oborio za ogroman novac kada je savladao Blackburn u gostima, što je bila senzacija. Derbi je počeo da igra nešto bolje, Derbi je dobio i tačnije primio je gol, izvinjam se, u 95. minutu u sredu su igrali svoj meč ovog vanrednog kola, vodili su 2-1, primili gol, ali to je bilo na gostovanju. I Salzburg-Altah 5+1.87. Što bi se reklo, poklon kvota na 5+ na Salzburg pred pauzu. Zaista igraju ljudi i ono, uživanje je gledati svaku njihovu utakmicu, gde god, u kom god takmičenju treba ih gledati, treba ih ispratiti. Evo, sa X-om da započnem, eto imam dobru seriju pogođenih X-eva, Leganes Levante 3.35, stvarno nema nekog objašnjavanja za X, jednostavno ekipe su tu negde po kvalitetu, vredi probati. E sada imam dva evroligaška para u petak, dakle stiže, igraju se uveče, a vi ovo gledate već znači od 13 časova, Efes Barcelona dvojka, znam da je derbi, 2.30 je na Barcelonu, Efes jak, finalista Evrolige, svega sam toga svestan, ali vredi probati, ovo je sad ono kada probamo zbog jače kvote, a tu su negde, mislim. Dobro, opet su ovo su parovi za sistem i zato tako i pokušavamo i probamo neke stvari koje možda i nisu realne na prvi pogled, ali nikada nećete igrati na tiketu od 1000 dinara Leganes Levante X ili Salzburg Altah 5+. Tako je, a opet Efes Barcelona u nekoj, mislim, to je otvorena utakmica 50-50, a sada vredi probati za 2.30 kvotu, jednostavno ekipa koja dovede Abrinesa, Mirotića, Higginsa i ostale, ona ide da osvoji Evroligu i onda mora da pobeđuje i Efes i ostale. Vidjet ćemo Efes kako će izgledati ove godine posle sjajne prethodne. Možda ovo je ceo tim na okupu i tu je glavni problem, ja sam zato nisam hteo da diram. Samo uigranost Barcelona se mučila malo u domaćem prvenstvu u prvom kolu i izgubili su od Reala, ako se ne varam, u Superkupu u Španskom u finalu, ali opet za ovu kvotu vredi probati, izuzetno kvalitetna ekipa i na kraju krajeva vrhunski trener Kari Pešić koji to može da što se kaže, kontrolišete stvarno veliku količinu kvalitetnih igrača na jedno mesto. Alba, Zenit, Kets, ekipe koje su se vratile u Euroligu, odnosno koje igraju u Euroligi ove godine. Alba ima odličan domaći teren i čisto zbog toga i nekog Zenitovog neiskustva kao kluba. Kets na 1.70, mada i Zenit ima dobri igrača, ali mislim da Alba to može da reši. I italijanska, i Pallacanestro italijanski u nedelju, Virtus, Venecija, Kets, Virtus igra odlično, mislim na Virtus Đorđeviće, pošto ima iz Rome. Protiv Venecije, videli smo Veneciju je Partizan pobedio i mislim da je Virtus u dobroj formi, Stefan Marković igra fenomenalno, naravno. I Venecija je onaj klasičan domaćinski klub. Tako je, ali kad je takav klasičan izgubio od Partizana koji nije blistao u toj utakmici, ali onako konstantno vodio i kontrolisao, eto Kets na Virtus, ukupna kvota 300, ajde da kažemo, /69, u suštini, eto pa, kao što uvek predlažemo, odigrajte barem sistem i vredi probati. I evo ove nedelje umesto tiketa gosta, ja ću odigrati jedan tiket za 500 dinara, pošto se nećemo družiti jedan period, ja neću biti u prilici da odradim podcast, verovatno naredne dve nedelje, ali o tom potom, tako da idemo tiket od 500 dinara, sistem 6 od 8 gađamo i mi, dakle 6, 7 i 8 od 8 gađamo. Prvi par Ares Olympiakos dvojka, odmarao je Olympiakos, odmarao. Šta god je radio, nije ni bitno uopšte, od Valbuene preko Podensa i tako dalje i Guillermea, i dvojka je 1.67, mislim da ovo mora da dođe, Olympiakos nije uspio da savlada Panathinaikos u onom velikom derbiju, bilo je 1-1 gde smo pogodili KCX, a ja ovde očekujem zaista da to bude jedna rutinska dvojka. Neko je u komentarima pitao zašto ne gađam Japan i Kinu, Kina se ne igra ove nedelje, ali igraju Japanci, i evo tri para iz J-lige, Jubilo Yokohama dvojka, Yokohama se bori za titulu, Jubilo je zakucan za dno, uspeli su da dobiju u prošlom kolu, ali mislim da je to ona
ona kratkotrajna radost za navijače ovog tima, dvojka plaća 1.90, što je izuzetno dobro. Urawa Shimizu, gol gol 3+, je 1.87, Shimizu je razneo Shonan prošle nedelje 6-0. Urawa, oni ljudi igraju Azijsku ligu šampiona, dobili su 2-0 u polufinalu, prva utakmica Guangzhou Evergrande kod kuće, oni idu to da osvoje, ovdje se bore za opstanak generalno, isto kao i Shimizu, pritom Shimizu igra ono totalni futbal, ajmo svi napred, niko se ne brani, Urawa voli da forsira takođe, slično Urawa je odigrala prošlo kolo 3-3, vodili 2-0, primili 3 gola, dali gol u 6. minutu nadoknade, ja mislim za 3-3. 1.87 na gol, gol 3+, poklon na ovu utakmicu i posljednji par iz Japana, Shonan Kawasaki dvojka, jeste da Kawasaki igra zaista skandalozno u posljednje vreme, ali sad im već visi i plasman u Azijsku ligu šampiona i ovo moraju da dobiju, kažem Shonan je izgubio kod kuće 6-0 od Shimizu, ako su od njih izgubili 6-0 i ovdje bi trebalo, mada je Shonan obarao neke od onih prethodnih tiketa koje sam igrao, ali nisam ih igrao bez veze, jednostavno Shonan je jako, jako slab tim u J-ligi. Još četiri para su ostala, Haugesund, Rosenborg, dvojka, 2-15, Rosenborg ušao u dobru formu, nisu dobili prošlo kolo, ali ovo je meč koji moraju da dobiju da ostanu tu u borbi za plasman u Evropu, što je njima jako bitno. Naredni par, FCSB, Steaua, Gigi Becali i drugari, protiv Dinamo Bukurešta, legendarni derbi, ali posle onog kardinalnog starta sezone, Steaua je počela da igra kako treba, kvote 1.75 na Steaua. Naredni par, Southampton, Chelsea, igram dvojku, 1.90, još jedna od ovih jačih dvojki u Premier ligi, pored Tottenhema i Manchester Uniteda, ali isto tako mislim da i ovo treba da dođe baš kao i Tottenham i United i zbog dobrih igara Chelsea-a i zbog ne toliko sjajnih izdanja Southamptona i poslednji par, ovo sam jednostavno morao da stavim s obzirom da svi verovatno već znaju ko, šta, kako i zašto, ovaj Bayern Hoffenheim 5+, kvota je 2.20, Hoffenheim je 3-0 izgubio kod kuće od Mönchengladbacha, Bayern je 7 dao Tottenhamu, ali Bayern je prošle nedelje protiv Paderborna mogao da da 10, dali su 3. To je ono kada vam se ne otvori protiv nekoga, neko mora da strada posle toga, ali mislim da ovde Hoffenheim, koji je potpuno van forme, nema šta da traži. Ukupna kvota je skoro 168, dakle 167,97, ali mi ćemo igrati u sistemu. I došli smo do samog kraja emisije. Odgovor na nagradno pitanje kviza je... Dakle, igrač sa najviše nastupa za svoj nacionalni tim... Sergio Ramos. Ne. Čitao sam sad nešto da on treba da obori rekord, ne? Ne. Generalno u svetu, to je Egipćanin Ahmed Hasan. A, čekaj, pa pitao si me za... Ne, u svetu je ovaj Hasan, a četiri Evropljanina. Dakle, okej, ajde, Ramos, uvažavati se odgovor. To je jedan pogrešan. Znao sam za Hasana, samo nisam znao da ako li on ili Ali da je. Ako si pročitao za Ramosa, onda znaš čiji rekord treba da obori. Pa Casillas. To je dva. Verovatno neki Italijan, sad dalje Maldini. Nije Maldini, jeste Italijan. Ba, koji sad? Buffon, dobro. Gigi, dobro, Gigi, dobro. Gigi i... Četvrtog si rekao da nema šansa. Četvrtog, da. Evo, možeš da pročitaš odgovor. Gospodin, na mestu broj 9 sa istim brojem nastupa kao Casillas i Ramos. Vitalis Astafjevs, ako se tako kaže, letonac. Letonac da. Koji je sada, će ispasti iz ove priče, to je bit će na deobi 10. mesta sa Casillasom, da. Čim Ramos bude odigrao svoju utakmicu naredne nedelje. To bi bilo to za ovo izdanje podcasta iz Keca u dvojku. Želimo vam mnogo sreće za vikend na vašim tiketima. Družimo se naredne nedelje, igraćemo Euroligu, igraćemo kvalifikacije za evropsko prvenstvo i vidjet ćemo da pozovemo nekoga u goste ko bi mogao da odigra eventualno, možda da spojimo neki rugby, NFL, čisto kao dva... neka sporta koja se igraju sa tom jajastom loptom. Da, ne, eto. Pa ko voli da može da odigra, u svakom slučaju hvala vam na pažnji i do sledeće nedelje veliki pozdrav. Pozdrav. Više fudbala. Da li si probao novu aplikaciju Mozart?